Nedavno je u Rasadniku. S jedne strane govorite o tome da su stvoreni uslovi, da je Pirot grad za primer. Sa druge strane, da li je u pitanju bila politika? Da li je u pitanju bio pokušaj nekih ljudi da, s obzirom da je isticao mandat rukovodstvu, da u jednom trenutku na jedan primeren ili neprimeren način, nisam bio, ne mogu da kažem, ali čujem šta ljudi kažu, da tako kažem, preuzmu vlast. U čemu je tu bio problem, kako ste vi to doživjeli, i to ipak treba uraditi na jedan čist demokratski način. Vidim da se osmehujete i čak osjećam da i ovi koji su pokušali da stignu do vlasti, da su sami priznali i rekli dobro, ajde da idemo ponovo. Šta je suština svega bila i zbog čega je došlo do tih sukoba kada je predstavnik lokalne samouprave rekao da to treba se uradi na čist demokratski način, a ne ovako, da tako kažem, kao na ulici? Pa, pravo da vam kažem... Ovo je tema o kojoj svi ćute. Evo, ja ću da kažem kako i šta je bilo. Glasno ćute, da tako kažem. Nijedan medij se nije bavio time. Evo, dodirujem Osinjak. Izvolite, recite. Evo, ja ću glasno da govorim i otvoreno da govorim. Situacija je bila da prosto je prošao mandat predsedniku mesne zajednice i da gradska uprava organizuje izbor za predsednika mesne zajednice, redovne izbore. Ima zvanična služba koja se bavi tim. Tako je, naravno ima referent, ima ljudi koji su zaduženi za mesne zajednice. I prosto su u jednom trenutku pozvali da se dogovore kako će biti protokol, s obzirom da predsednik mesne zajednice nije u zemlji. Tu je bio zamenik predsednika, u stvari ne znam kako su imenovali, koordinatora mesne zajednice, Vlada Jošarević. Međutim, on nije meštan mesne zajednice. Prosto kako da se počne sastanak, mi smo kao udruženje, normalno uvek sarađujemo sa gradskom upravom, imamo podršku od njih, ja ne kažem da su to finansijska sredstva podrška, ali podrška njihova u smislu da možemo da realizujemo jedne, druge, treće aktivnosti. Znači, to je velika podrška. Prepoznati smo i imamo podršku od njih i naravno da ćemo uvek u svakom slučaju naše resurse staviti na raspolaganju gradskoj upravi. U ovom slučaju, ovo mesnoj zajednici. Tako da smo mi predložili da članica našeg udruženja otvori taj skup, zato što prosto naše udruženje radi kao što ste rekli, Pirot iznad svih, tako i mi pokušamo da radimo iznad svih. Naši članovi su prošli mnoge edukacije za održavanje sastanaka, konferencija. Za zajedničke interese, sve što ste radili bilo je za zajedničke interese. I prosto smo mi to hteli na jednom većem nivou, tako da smo predložile da tu bude jedna naša članica, odnosno vaša saradnica Silvija, koja je devojka na akademiji, sada treće godine, prosto smo hteli da to... Intelektualac. Da prosto otvori taj skup i da se kaže, jer je... Da to bude demokratski na nivou. Demokratski na nivou, da prosto predstavimo zašto je taj skup, ko su ovi ljudi što su došli, šta se tu dešava. I mi smo otišli na izbore za mesne zajednice, došli su referenti, kažem, predstavnica našeg udruženja je bila tu koja je trebala da otvori skup, da objasni kako je, šta je, onda je kasnije trebalo da se izabere predsedavajući, a predsedavajući si uglavnom najstariji koji se tu nalazi, bar vi znate kako se to radi, i onda je trebalo da se nastavi skup. Međutim, to je najvjerovatnije bio neki nesporazum zašto je baš naša članica udruženja tu vodi, šta je tu, da li su tu neke političke priče. Najiskrenije, u ovoj zemlji jeste sve politička stvar, sve ispolitizovano, ali je žalosno što Romi gube zbog toga. Zbog te politizacije. Država se bori da Romi ostvaruju ljudska prava, međutim ta politizacija im mnogo uskraćuje ta prava. I šta se desilo? Ništa, prosto vidim da je, ja sam onako sedela sa strane, vidjela sam da su ljudi... Pretio da bude incident?
Ispalo je problem zato što su, kako kažu, grupa građana, oni su hteli, valjda su predali zahtev za izbor mesne zajednice. I valjda su oni trebali kao da vode tu, taj sastanak mesne zajednice kao predlagači. Međutim, zato što su ovo bili redovni izbori, dolaze ljudi iz gradske uprave koji su zaduženi za to i oni vode taj, dok se ne izabere, mislim, dok ne bude presedavajući, taj presedavajući sa referentima. Taj uvodni deo, da. Vodi, da. Kažem vam, tu je bio neki nesporazum, možda dvoje, troje ljudi su, ne znam kakva su to razmišljanja bila, neko nezadovoljstvo i prosto... Bili glasni od drugih. Da, bilo je, možda oko 150 ljudi je bilo, baš je dosta ljudi izašlo, ali nije moglo da se čuje ko šta hoće, šta je problem, pa sad da li su redovni izbori, da li su vanredni izbori, ko je predsedavajući, šta, kako, i sednica uopšte nije počela zato što nije bilo uslova, jednostavno. Da predstavnik gradske uprave rekao, mi moramo ovo da odložimo, pa ćemo sledećeg puta. Znači, eto tako.